Ljubitelji šaha, dobar dan. Dobrodošli u 76. specijalno izdanje Šahovske tajne. Ova šahovska tajna bit će po svemu drugačija od prethodnih. Dakle, neće biti razgovora sa gostom, neće biti analize šahovske partije, nećemo rešavati šahovske probleme, neće čak biti ni priča o vrhunskim jugoslovenskim velemajstorima, nećemo predstavljati talentovanu decu, ali ćemo zato u studiju 2 Niške televizije imati šahovski događaj godine u Nišu, šahovski meč između velemajstora Miroslava Miljkovića i šahovskog programa Ahil, čiji je autor redovan profesor Elektronskog fakulteta u Nišu, profesor dr. Vladan Vučković. Inače, ovaj meč se odigrava po pravilima FIDE, igraju se naizmenično 2 partije, belim i crnim figurama, po ubrzanom tempu, 2 puta po 15 minuta za razmišljanje po igraču, a za regularnost takmičenja pobrinuće se međunarodni šahovski sudija FIDE majstor, gospodin Dragan Živić. Takođe smo vam obezbedili stručnog komentatora ovog meča. Za komentar je zadužena naša saradnica intermajstor Sandra Đukić. Sve je spremno, velemajstor je spreman, mašina je spremna. Očekujemo da sudija Dragan Živić pokrene šahovski časovnik i da ovaj meč zvanično krene. Dobar dan, kao što vidite, meč između Miroslava Miljkovića i Ahila je počeo. Miroslav Miljković se opredelio da odigra prvi potez D4, nakon čega je Ahil povukao skakač F6 na C4 D6 i Miroslav Miljković je odigrao potez skakač C3. Vidjet ćemo da li će crni verovatno povući očekivani potez E5, to je moja pretpostavka, mada u ovoj poziciji postoje i drugi nastavci, aha, F, crni je povuko E5, beli skakač F3, sada će crni verovatno po moje nekoj proceni povući potez E4, nakon, aha, ne, crni je uzeo pešaka na D4, naravno, sad ćemo vidjeti ni potez skakaš D4, malo brže ide ovaj tok meča, shodno naravno sa vremenom koji imaju igrači za partiju. Ovaj meč se igra na 15 minuta po igraču. Naravno da je malo lakše programu Ahilu, jer ipak to kompjuter koji ima u svoj sistem ubačen mnogo, mnogo varijanti, dok s druge strane bele figure vodi čovek ili Miroslav Miljković, naš niški velemajstor. Da se vratimo mi na poziciju G3, verovatno da je logičan potez po mojoj proceni za crnog, mala rokada i da će to igrati kompjuter. Vidjet ćemo. Da, mala rokada. I sada je najlogičniji potez za belog lovac G2 da razvije figuru i sa željom naravno da verovatno u sledećem potezu već odigra malu rokadu. U ovoj poziciji verovatno da crni može da odigra potez C6 ili skakač B na D7. To su nekako najlogičniji potezi i čini mi se najigraniji. Međutim, kompjuter se opredeljuje za malo ređe igran nastavak, potez C5. I moja pretpostavka je, aha, Mirče je odigrao skakač D na C2, to jest skakač C2, što sam i očekivala. Sada crni, naravno, razvojan potez normalan skakač C6 i beli bi trebalo odmah da odigra mala rokadu, što je i odigrao.
i sledećim potezom verovatno da završi razvoj razvijanjem lovca možda čak. Pa vidjet ćemo da li će se Mirča opredeliti za B3 lovac B2 ili možda lovac F4 ili možda lovac G5. Sve je stvar narednog poteza crnog, koji će verovatno, moja pretpostavka je, biti lovac E6. Potez lovac E6 bi sa tempom razvio lovca na E6 i napao pešaka na C4, međutim crni se opredeljuje za potez top E8. I kao što vidite, crni ima slabu tačku D5 i to bi beli trebao da iskoristi u nekom trenutku igranjem poteza skakač E3 i onda skakač E verovatno na D5, pa možda podupiranjem tog. Međutim, verovatno da je za to još uvek rano i jeste, prvo treba se razvije i poslednja figura na tabli, a to je, što se tiče belog, to je beli lovac na C1, i stoga Miroslav igra logičan potez B3 i vidjet ćemo gde će crni da razvije lovca koji je još uvek na C8 i koji bi uskoro trebao da se razvije. Mislim da je malo bolja pozicija za belog. Međutim, crni sada već kreće oštro potezom H5. Beli verovatno da će da nastavi normalno sa razvojem potezom lovac B2. Jer na H4 može da odigra konje 3, verovatno. Pa da, nekako je lovac B2 najlogičniji razvojni potez. Ništa ne bi trebao beli da dira, po mojoj proceni, na kraljevoj strani pešake. H5, ne znam kako bih ocenila taj potez, ali ovo su ipak partije na 15 minuta i mislim da je lovac G5. Da, lovac G5 je interesantan potez. Sprečava trenutno potez H4 i razvija lovca, uvodi znači poslednju figuru beli u igru. Sad je verovatno interesantno za crnog da odigra potez skakač G4. I na lovac E7, dama E7, i da nastavi sa svojim nekim pretnjama H4, znači da nekako eliminiše tog lovca koji trenutno ne daje crnom da pešaka sa H5 crni gurne na H4 i time stvori određenu vrstu pritiska na belog kralja. Crni je odigrao potez lovac F5, razvojan potez. I sada ja mislim definitivno da je dobar potez za belog skakač E3, da sa tempom napadne lovca na F5 i da kontroliše tačku D5. U svakom slučaju ja lično ovdje bih više volila belu poziciju i smatrala bih da imam određenu malu, da kažem, prednost, ali vidjet ćemo kome više odgovara ovakva pozicija i koliko je u stvari teško da se igra protiv kompjutera. Mislim da je to zaista veliki izazov i mislim da uopšte nije lako da kada u startu znate da igrate protiv mašine koja uopšte nema bilo kakve osjećanja, čovjek ipak nekako, evo, beli je odigrao skakač E3, potez koji sam i smatrala da je najlogičniji, ne znam da li je najbolji u ovoj poziciji. Sad ćemo videti gde će crni da stavi svog lovca, verovatno na G6. Na G6 ili na H7, ali nekako na G6 ipak deluje malo prirodnije. Tako da moja pretpostavka je da će Ahil igrati lovac G6.
sad ćemo vidjeti. Da, ne bi bio kompjuter da je odigrao lovac G6, ipak je lovac H7. Deluje malo nelogičnije, verovatno da je bolji potez i da je kompjuter video neku dugu varijantu koja će da usledi i zbog čega lovac ne bi trebao da bude na G6 nego na H7. Kao što rekoh, nije prijatno da se igra protiv kompjutera, jer u šahu je nije samo priprema same partije, igranja poteza, otvaranja bitna, bitna je i kako se čovek osjeća za vreme partije. Koliko je dama D2 je odigrao beli, kako podnosi određeni pritisak na skakač E4, ja se izvinjavam, nekoliko puta želim da kažem nešto, međutim oni su odigrali par poteza i ipak je nekako bitnije da se potezi iskomentarišu. Beli igra skakač E4, logičan potez i crni uzima lovac E4. Pa sada je poprilično jednaka pozicija. Beli bi trebao da uzme što je uradio lovac E7 i na dama E7 ili top E7 da recimo odigra skakač D5 na top E7. Iako crni uzme lovac D5, uzet ćemo lovac D5. A vidjet ćemo šta će Miroslav Miljković da kaže. Evo Houdini 4 kaže da u ovoj poziciji beli treba da odigra ipak, znači, skakač D5 potez. I on ocenjuje ovu poziciju onako poprilično jednako. Kao što vidite, Miroslav Miljković ima još 9 minuta, Ahil još 10 minuta. Da, bravo za Mirčeta, on je odigrao skakač D5, dobar potez i sad ćemo vidjeti šta će crni da odigra. Po moje proceni još ne bi trebao crni da uzima tog skakača na D5, već da odigra recimo potez top E8 ili možda aktivniji potez top E5, ali crni uzima lovca skakača na D5 i beli naravno će uzeti lovcem na D5, to sam sigurna, kao što i jeste. Dama D7, verovatno da bi trebalo sada topa sa A1 da beli uključi u igru i da odigra top A na D1 i na taj način preti u nekom trenutku kada skloni lovca sa D5 da izvrši veliki pritisak na pešaka D6. Ali vidjet ćemo šta će beli da odigra u ovom trenutku. Možda nije loš potez E3 koji ne daje crnom skakaču da uskoči u nekom trenutku na D4 i time dovede belog možda u malo neprijatnu poziciju. Naravno, u ovom trenutku taj potez posle topa na D1 ništa ne bi bio strašan, jer na skakač D4 bismo imali potez E3. Pa sad ćemo vidjeti kako će crni da nastavi svoju igru, da li će da gurne H4, naravno, kad je već u nekom trenutku povukao H5, taj pešak ne bi trebao tu da ostane, nego ovaj, čini mi se, pravi trenutak da se gurne potez H4 i mislim da je crni postigao sasvim korektnu i dobru poziciju i da nema nikakvih problema. Miroslav je uzao dama C6, lovac C6, ja se izvinjavam, i crni je uzao dama C6. I sad ćemo videti na dama D6. Crni će vjerojatno uzeti dama D6 i na top D6, top E2, čime preti top A2, međutim, naravno, beli u toj poziciji može da odigra top D7, da napadne pešaka na B6 i
Vidjet ćemo malo bliže nešto o toj poziciji ukoliko beli odigra potez dama d6. Kompjuter predlaže u ovoj poziciji potez f3 i na top a na e8 potez top f2. Međutim, Miroslav je uzeo dama d6, dama d6, top d6, mislim da je to i najlogičnije. Iako u ovoj poziciji posle poteza top e2 crni prvi put ima po kompjuteru malu prednost, vrlo malo, minus 0,03. Ali nekako je se činilo, da kažem i verovatno da je i Mirče smatrao da je najbolje u tom trenutku da se izmene dame i da se pređe u neku solidnu završnicu za igru, da kažem za obe strane, malo prijatniju završnicu za igru za belog. Vidjet ćemo da li će Mirče ovde da odigra top d7 ili će možda uzeti pešaka na h4. Verovatno da ga je strah da u nekom trenutku ne dozvoli da crni da odigra h3 i da onda ima problema sa prvim redom i matovima i kraljem. Mirče uzeo gh4, to je i potez za koji se kompjuter na kraju opredelio posle malo dužih analiza. Crni je uzeo top a2 i sada top e1. To je potez takođe koji kompjuter navodi. a5, pa ne znam, sada je verovatno top b6 dobar potez koji napada pešaka na b7 i štiti još nenapadnutog pešaka na b3, ali potencijalnog pešaka za napad za crnog. Solidan je potez, možda i kralj g2. Pa ako crni gurne a4, uzet ćemo ba4 na top a4, pošto visi na c4, verovatno top e4, malo aktivnije odbrana, ne top c1. Ali u svakom slučaju ovo su neki trenuci gde ipak treba malo više vremena da se utroši i Mirče se je opredelio za potez top e7 koji kompjuter predlaže. Svaka mu čast, stvarno, po mojoj proceni na igri u ovoj partiji. Jer ja ovdje imam uvid u analize nekih drugih programa. Trenutno Houdini A4 i Mirče je odigrao mnoge poteze po kompjuteru, po prvoj ili drugoj njegovoj liniji, što je stvarno velika stvar, tako da nekako u ovom meču ipak više možda navijam za čoveka nego za kompjuter, ako mogu tako da kažem i ako smem da budem. Top D7, top C4, jer svi naravno daju i svi dajemo prednost odmah kompjuteru, ipak je kompjuter favorit u ovom meču i u većini mečeva koji igraju šahisti protiv kompjutera. Mirče će uzeti na f7, to je moja pretpostavka, pošto je najlogičniji potez, na šta će verovatno crni odigrati potez top g4 šah, znači sa tempom da brani pešaka crni na g7. I nakon sklanjanja kralja, verovatno kralj f1, to je sigurno inače na kralj h1 bio bi mat top a1, crni će pokrenuti pešaka sa b7, verovatno na b5. Tako da malo je nezgodno, pošto su dva slobodnjaka crna na daminom krilu, nije baš, čini mi se, prijatna pozicija za igru, pogotovo što Mirče ima 3 minuta, a Ahil 8. Međutim, Mirče se odlučio za potez top b7 i crni je odigrao potez top g4 šah. Kralj f1, sad ide malo brže, pa neću stići baš da top f4.
malo je slabiji crni ipak. Vidite strukturu pešaka belog, ovaj pešak na H4, na njega beli ne može nešto posebno da računa, vjerojatno da će pasti u sledećih nekoliko poteza, ako ne on, onda pešak na F2. Ipak je mnogo bolja pešačka struktura crnog. Beli je odigrao top B na C7 i sad će C4. Crni inače preti da odigra potez, verovatno top A1, aha, top E2, da, to sam i htjela da kažem, ili top A1 ili top A2. Top E2 i sada će, kažem, taj pešak na H4 verovatno da padne, žargonski rečeno. Tako da će vjerojatno crni da odigra potez top H4. Ne. Crni je odigrao potez top A3. Taj potez uopšte nisam uzimala u obzir, a potez je vjerojatno odličan zato što želi da omogući pešaku sa C4 da još više napreduje i da odigra C3. Zbog toga Mirče igra top C2 i crni igra top A4. Ipak je, čini mi se, top A3 bila greška za crnog, jer je beli smanjio prednost crnog znatno posle poteza top C2, top A4. Kralj G2 je odigrao beli, crni uzeo top H4, kralj G3 i sada crni ima pešaka više. To su topovske završnice koje nisu tako lake da se dobiju. Top D4. Kralj G2. Top F4, Mirče imaš minut, Ahil imaš 7 minuta i vidjet ćemo šta će se desiti. Mislim da je ovde mali problem za Miroslava što je ostao na minut. Ipak je ovo završnica gde treba malo više da se računa da bi se održala ova po kompjuteru onako skoro jednaka pozicija, iako crni ima pešaka više. Mada u suštini crni ne može da pokrene ovog pešaka koji je na polju C4. Tako da razmišljam ko je plan za crnog. Verovatno da odigra kralj G7, kralj G6, F6. Sad će na top C5 verovatno da odigra F6 potez. E, a Mirčetova ideja je, po moje procjene, na F6 da vrati topa na C7 i da kralj bude odsečen, znači da ostane na osmom redu. S tim što će možda u toj poziciji, recimo ako bi došlo potez za F6, top C7, crni da krene kralj F8, kralj E8, kralj D8 u slučaju ako mu se da prilika, vidjet ćemo. Evo da, Mirče odigrao potez top C7. Top A3 šah, beli će da vrati kralj G2, to je skoro jedini potez. I sada top G4, sad možemo, to jest moramo potez kralj F1, beli mora potez kralj F1, crni daje top A1 šah i na kralj E2 verovatno će napadne pešaka na H2. Top H4, ali razmišljam na potez top D2. Ja bih ovde belim figurama igrala potez top D2. Mirče uzeo top C4 i na top H2. Top
Sad ćemo da vidimo šta će da odigra Mirča na topka 2. Ja pratim iz drugog studija, tako da pratim online meč. Nisam sigurna, pojavilo mi se novo vreme, da li je možda Mirčetu pala zastavica posle crnog poteza top h4. Vi ste verovatno već saznali i videli. Da, da, evo upravo mi javljaju da je Mirči izgubio partiju, da mu je pala zastavica. A igra se, ja se izvinjavam. Da, da, izvinite. Samo me zbunilo vreme na prenosu ove pozicije sa koje ja pratim. Evo, kao što vidite, ovo je poprilično jednaka pozicija. Beli odigrao kralj f3 i trebala bi da se završi remi. Kralj g2, f5... Sad ćemo vidjeti kako će to Mirče fino tu završnicu belim figurama sa pešakom manje da održi. Završnice su jako bitan segment u partiji i jako je bitno da igrači posjeduju dobro znanje završnica, što uglavnom današnji kadeti i početnici ne rade. Nekako se ranije više radilo na završnicama, a danas se više pažnje posvećuje otvaranjima. Menjaju se vremena, ali ja i dan danas smatram da je jako bitno da šahista posjeduje veštine igranja završnice. I to je ta neka stara škola koju su igrači poput recimo našeg velemajstora Marijanovića, onda Igora Miladinovića, navodim naše niške velemajstore, onda intermajstora Maksimovića, Željka Đukića. Znači, u njihovo vreme se drugačije radilo i taj šah se nekako zove školski šah ili školsko igranje šaha. Danas je sve kompjuterizovano i uglavnom se partija bazira na primjer jednoj velikoj analizi otvaranja čak do središnjice. Sad ćemo da vidimo. Ništa, ovo je remi završnica po mojoj nekoj proceni. Crni apsolutno ne može ništa u ovoj poziciji. Ne može čak ni top A2, pa nema pretnju uopšte, nema pretnju ni G3, ni... Znači, Mirče može da drži samo topa po G liniji i ukoliko ovaj crni krene kraljem, recimo, ne znam, kralje 4 ili kralje 5, eventualno da da neki šah pa da vrati topa na G liniju, ili u slučaju da crni kralj krene na D4, D3, da bi se zavukao nekako, znači onda top ide na A8, pa verovatno ti bočni šahovi. Završena je partija, remi. Počinje i druga partija meča Miroslav Miljković-Ahil, ili u ovom trenutku Ahil Miroslav Miljković. E4, C5, skakač F3, skakač C6. Kao što vidite, to je Sicilijanka. D4. Pretpostavljam da će se Mirče opredeliti za... ćemo vidjeti u stvari. Skakač D4. Mirče je u ovoj partiji crni, kao što znamo svi šahisti više vole. Ja Mirče odigrao potez dama C7, potez koji inače ja igram, to je Paulsen. Naravno da mogu da nastanu mnoge neke druge varijante. Uspud, sad ćemo da vidimo. Skakač C3, E6.
Niški velemajstor Igor Miladinović je takođe poznat po veoma dobroj igri inače, ali i veoma dobroj igri Paulsenove varijante. A6 i beli se opredeljuje za oštri nastavak. Dama D2, skakač F6, pretpostavljam da će sada beli odigrati velika rokada, što i jeste odigrao. I sada crni može da odigra potez B5, lovac B4 i potez lovac E7. To su neki nastavci koji su najčešće igrani. Vidjet ćemo za koji nastavak će da se opredeli Mirče. Kao što sam rekla, malo veći pritisak za šahiste kad igraju crnim figurama. Belim figurama je nekako lakša igra. Lovac E7, to je potez koji je odigrao Miroslav Miljković i koji sam ja igrala u par partija. Beli je povukao potez F4 i sada su najigraniji potezi B5 i D6. Sada ćemo videti za koji nastavak će Mirče da se odluči. U slučaju da Mirče povuče potez B5, vidjet ćemo da li će beli povući E5, hoće E5. Sada B4 je poznat, da kažem, jedan od najpoznatijih nastavaka u ovoj partiji. Ja mislim da je B4 čak i najigraniji potez. Da, B4. Crni može da uzme skakača na F6, može da skloni svog skakača sa C3 na A4, nakon čega bi crni odigrao potez skakač D5, jer više nije skakač na C3 koji kontroliše tačku D5. Međutim, beli se opredeljuje da uzme skakača na F6 i, naravno, crni uzima skakača na C3. Pa, verovatno da je dama C3 i jeste da najlogičniji nastavak i sada crni bi trebalo da odigra lovac F6. Lovac F6, inače ove pozicije su igrali i Movsesian i Maćeja i Arsović od naših, tako da je poznata pozicija. G4. Beli želi naravno da odigra potez sledeći G5. Tako da je nekako logičan nastavak u ovoj poziciji da crni odigra H6 i privremeno spreči napredovanje belog pešaka koji je trenutno na G4. Jer na H4 crni će odigrati lovac B7, pa će onda da preti da uzme skakač. U stvari neće pretiti zato što je i crna dama na C7 vezana, ali uglavnom u ovoj poziciji smatram da je najbolji potez H6, što i, kako vidim, moj kompjuter, to jest Houdini, pokazuje. Houdini kaže da je u ovoj poziciji najbolji potez H6 i na H4 lovac B7. I da na lovac B7 crni treba da skloni topa sa H1 iz maske i da odigra potez top H3, ali vidjet ćemo. Mirče se je malo zamislio, verovatno da računa možda odmah lovac B7 potez. Ne, bravo, Mirče odigrao potez H6. Kao što vidite, kompjuter mnogo brže igra, što je i nekako logično, jer lovac B7 sve ide onako kako smo i rekli. Jer naravno da čovjeku može da se desi i da zaboravi varijantu, što kompjuteru ne može da se desi. Beli igra top H2. Poprilično jednaka pozicija po proceni Houdinija.
čak daje malu prednost 0-0 2 crnom. Mirče igra top C8, baš kao što i kompjuter predlaže. I Ahil igra dama D2. Mislim da bih malo više volela, dobro, ja sam slične pozicije verovatno i igrala crnim figurama s obzirom na to da igram Paulsena, pa možda zbog toga, ali nekako mi se čini da je crna pozicija onako, sasvim solidna i da je prijatna za igru. E sad ćemo vidjeti da li će recimo crni da uzme skakač D4 i na lovac D4 da uzme lovca na D4, na dama D4 da odigra mala rokada, ili će da skloni lovca sa F6 na E7 i možda da preti da ga prebaci na B4 ili tako u nekim trenucima dok je kralj još na C1. Uskoro ćemo saznati šta će Mirče da odigra i verovatno po tom potezu koje su mu razmišljanja za dalji tok partije. Inače, dok Mirče misli, za obožavaoce šaha sam htela da kažem da se novembra meseca u Rigi u Rusiji igra meč za prvaka sveta između Carlsena i Ananda i veliko interesovanje za taj meč. Prošle godine Carlsen je pobedio sa 3 poena razlike Ananda, a trenutno najveće interesovanje pobuđuje Italijan Caruana, koji je na nedavno završenom turniru u St. Louisu pobedio sa 3 poena ispred vodećeg na našoj svetskoj šahovskoj listi Carlsena sa 7 pobeda i 3 remija, što je zaista bio veoma zapažen rezultat i mogu reći da je ovo pa ne bih rekla bilo iznenađenje, ali u nekoj meri čak i jeste, jer je zaista napravio fenomenalan rezultat, samo 3 remija sa takvom svetskom klasom i takvim svetskim igračima. Miroslav se odlučio za potez mala rokada, to jest Mirče, ja ga znam privatno i zovem ga Mirče, u ovom slučaju sam malo ozbiljnija zbog komentara partije, pa skakač C6. Pa ovde je logično da se uzme lovac C6 po mojoj nekoj proceni, međutim kompjuter, to jest Houdini, kaže da treba da se uzme DC6. Ja bih uzela pre lovcem, ali zašto on to kaže na lovac C6? Predlaže za belog potez G5. I na lovac E7, GH6 i to je već, da, ovde već je beli stekao malo veću prednost. A ukoliko crni odigra DC6 na potez G5, ima potez top F na D8, napada damu sa tempom. I ovaj, vidjet ćemo u kakvu će to poziciju da se rastline, s obzirom na to da pretpostavljam da će Mirče, pošto razmišlja o ovoj poziciji, verovatno računa lovac C6 G5, pa pretpostavljam da će ipak da uzme DC6, mada potez na oko ne deluje baš, ako mogu tako da kažem, lepo, ali očigledno da je bolji od poteza lovac C6. Kompjuter uopšte ne navodi potez dama C6 zbog poteza G5 i na lovac D8 GH6. Da, strašna je pretnja G5 za belog, tako da mislim da lovac C6, eto, Mirče odigrao potez koji se i meni nekako najviše sviđa. I sigurna sam da će beli odigrati potez G5 i to vrlo brzo. E onda će nastati veoma zanimljiva pozicija.
Evo ga, potez G5, što je nekako i interesantno za vas koji pratite ovu partiju kraj malih ekrana. Lovac E7, GH6. Prednost je velika belog u ovoj poziciji. Crni predlaže da to jest kompjuter predlaže da crni odigra potez F5 i na HG7 da uzme kralj G7. Što kad malo bolje pogledam i deluje kao da je ok, iako crni ima pešaka manje, ipak može u nekom trenutku da stvori neku prednost na možda daminom krilu. Sad ćemo da vidimo kako će dalje da se odvija partija. Nije prijatno da se igra protiv programa, to jest kompjutera uopšte. A pogotovo ovakve pozicije gde znamo da kompjuter odlično računa i da ne može da pogreši kao čovek i da napravi grešku. GH6, F5. Teško je, baš je teška pozicija za Mirčeta. Nisam baš optimista da će uspeti ovu poziciju nekako da smanji ovu prednost koju ima beli, jer je preti mu strašan napad verovatno na kraljevom krilu. Možda potez lovac e4, međutim i na lovac e4 beli će igrati lovac d3. Mirče igra lovac f6. On želi verovatno da napravi neku pretnju na kraljevom krilu. Na daminom krilu belih figura. Ja se izvinjam. Lovac D3 i sada će Mirče verovatno pući E5. I oslanjati se na to da taj lovac F6 štiti kralja, a da je nakon poteza E5... ovaj lovac na D3 ipak ostao kao figura koja ne učestvuje u napadu na kralja. Ali Mirče je odigrao potez dama B7 i beli je odmah povukao potez top G1 i to je potez koji Houdini predlaže. I ako Houdini u ovoj poziciji pokazuje plus 5 prednost za belog, što je zaista velika prednost. Kralj H8, lovac D4, izgleda će uskoro da Mirče dobije neki mat. Ljubitelji šaha, nadam se da ste uživali posmatrajući meč između velemajstora Miroslava Miljkovića i šahovskog programa Ahila. Kao što ste vidjeli, rezultat je 1,5:0 za Ahila. Ahil je ipak pobedio, pa je prilika da ovako porazgovaramo sa glavnim akterom ovog meča, velemajstorom Miljkovićem. Kako ste zadovoljni svojom igrom, rezultatom? Pa rezultatom sam prilično zadovoljan. Nisam očekivao da osvojim bodove u ovom mini meču, revijalnom meču. Imali smo prilike da odigramo dve zanimljive partije sa potpuno različitim strategijom igre. U prvoj partiji sam imao bele figure, uspeo da nametnem stratešku poziciju u kojoj je poznato da kompjuter se slabije snalazi još uvek. Mislim da nisam dopustio puno pretnji protivniku, što je dalo jednu interesantnu topovsku završnicu, da sam imao pešaka manje, uspeo da izborim tih pola poena. U drugoj partiji potpuno druga slika.
ono što kompjuteru odgovara, oštra pozicija sa puno kombinacija, jedna efektna pobjeda Ahila. Ja ovom prilikom čestitam Vladanu na zasluženoj pobjedi 1,5. Da li je tempo odigravanja ovih partija po 15 minuta za svakog za razmišljanje zapravo ipak prednost za Ahila, za kompjuter? S obzirom da znamo da što je vreme kraće, šahovski programi su u prednosti u odnosu na velemajstore, na ljude. Pa u principu, s obzirom da se ovde igra za tablom, mislim da ima i povoljnosti sa strane igrača, jer u cajknotu Vlada mora da izgubi određeno vreme prilikom pokretanja figura, tako da diskutabilno je na ovom tempu i u ovakvim uslovima. U principu, generalno mislim da jeste prednost računara na manjem vremenu, jer ima više mogućnosti da bolje izračuna prednost. Mada mislim da nije neka značajnija prednost. Rezultat bi možda bio ubedljiviji da se igrao na veći tempo. Zanimljivo je to pitati Vladu, šta mislite? Ja ću profesora da pitam, vi već 10 godina razvijate ovaj program, taj program je imao svoje stadijume, već je bio i testiran, 2007. ste igrali meč sa velemajstorom Igorom Miladinovićem, pobedio je i njega, ovo je sad usavršenija verzija programa, pretpostavljam da je mnogo jači od one prethodne verzije. Da, ja stalno radim na razvoju novih verzija programa. Od 2007. Jednostavno sam krenuo da rekonstruišem čitavu mašinu i evo, ovo su prve partije koje novi Ahil igra. Naravno, ovo je nova mašina, traži dosta podešavanja, naročito u sistemima otvaranja. Ja lično sam zadovoljen performansama. Ovo je bio izuzetan događaj, ja bih da se zahvalim organizatorima Niškoj televiziji, takođe i mom fakultetu, univerzitetu i CITLAB laboratoriji, gde su instalirane mašine. Naravno i velemajstoru Miljkoviću na odličnim partijama. Mislim da smo zaista imali sjajan događaj za Niš pre svega. Takođe bih se zahvalio i Sandri za komentare, sudiji Živiću, mom saradniku Jovici koji je bio zadužen za web sistem, tako da je danas sve izuzetno lepo funkcionisalo. Vi ste pre nekoliko dana, tačnije 3. septembra u Beogradu, imali jednu promociju ovog šahovskog programa. Zapravo vi ste učestvovali na jednoj izložbi u galeriji Srpske akademije nauka i umetnosti. Imali ste priliku da se susretnete i sa našom bivšom ministarkom sporta, omladine i sporta, velemajstorom Alisom Marićem i da odigrate partiju. Kakvi su utisci sa te izložbe? Šah, izložba Šah Mars, kako se zvala tačno? Da, upravo tako, Šah Mars. Bio sam gost na toj izložbi. Pozvao me gospodin inženjer Andro Mošić, konstruktor sistema Mars. Sistem Mars je ranije bio veoma poznat po inovacijama. To je prvi elektronski sistem za demonstraciju, automatsku demonstraciju šahovskih tabli, a ovom prilikom smo pokazali vezu sistema Mars. Možemo na monitoru fotografije sa tog događaja, možemo vidjeti. Da, evo to je otvaranje. Evo kako je to sjajno izgledalo, demonstracijom tabla. Osim direktorke Muzeja nauke i tehnike u Beogradu, koja je suorganizator ove izložbe, kao i Srpska akademija nauke i umetnosti, izložbu je otvorila eks-ministarka Alisa Marić i bila je zanimljiva ideja da Ahil odigra promotivnu partiju. U suštini nekoliko poteza u otvaranju sa Alisom i to mi je zaista bilo zadovoljstvo. Evo ovde vidimo prvu sliku sa te partije. Zanimljivost je što je partiju direktno prenosio Mars sistem na velikoj tabli, a sa druge strane i Ahil je prenosio na internetu na isti način kao što je to uradio i danas. Tako da smo u suštini pokazali jedan vrlo kompleksan elektronski šahovski sistem i demonstracioni i mašinu koja računa. Isto je zanimljivo da su ta dva sistema bila povezana. Jedan deo je bio u Beogradu, drugi u Niš. Radili su zajedno preko računarske mreže. Tako da zaista su sjajni utisci, ako je to propraćeno u medijima. Mislim da je to dobar impuls za šah u našoj zemlji.
Ahil je junak iz grčke mitologije. Mi znamo da je Ahil veliki ratnik, da je izuzetno borben, agresivan. Međutim, Ahil ima i svoju Ahilovu pet. Da li vaš sistem ima neku slabost na koju velemajstori mogu da računaju kad budu odigravali buduće mečeve sa njim? Velemajstor Miljković je lepo naglasio svoje impresije vezane za otvaranje. Tu zaista treba mnogo još posla oko podešavanja. Znači, ja koristim izvesne standardne sisteme otvaranja enciklopedijskog tipa, međutim, predstoji rad na povezivanju tih sistema otvaranja sa samom mašinom. Znači, da odaberemo ono otvaranje gde Ahil igra najbolje. To je malo duži proces, ali nije u principu toliko komplikovan kao ovo što sam do sada završio. Mašina je tu, znači sledi podešavanje, otvaranje ćemo da poboljšamo u budućnosti i to je to. Što se tiče velemajstora, bit će im sve teže da igraju generalno protiv mašina, ali sa druge strane mašine i poboljšavaju situaciju u šaku, koristi se za analizu. Da, upravo sam to da vas pitam, koji su konkretni benefiti od vaših programa, šta će šahisti sve? Generalno, uloga računara u šahu je izuzetna danas. Znači, velemajstori, pogotovo koji žive od šaha, profesionalci, jednostavno bez računara više ne mogu ni da zamisle svoj rad. Radeći na računarima dolazi do najnovijih informacija vezanih za otvaranja, za nove varijante u otvaranju, za igru drugih protivnika, znači priprema za mečeve, analiza, koriste se razni engine-i. Imamo sada veliki dijapazon engine koji imaju velemajstorsku snagu čak i na kućnom PC-u, pa i na laptopu. Ovaj moj sistem ima drugu intenciju. On namerava da bude u gornjoj grupi šahovskih mašina. Znači, on predstavlja računarsku mrežu, mi to zovemo klaster, grupu od 8 ili 9 računara koji rade simultano pojačavajući snagu. U meču sa Miljkovićem primetio sam da u nekim pozicijama mašina ide i preko 35 miliona pozicija u sekundi, do 40, sa te strane mislim da je neprikosnoveno. Biće malo mogućnosti za ljudskog igrača da pronađe neku Ahilovu slabu tačku, kako ste vi rekli, Ahilovu petu, vrlo male mogućnosti. Ništa na kraju ovog meča i na kraju ovog razgovora, da vam se zahvalim što ste nam pomogli ovde u studiju 2 Niške televizije da realizujemo ovaj veliki šahovski događaj na zadovoljstvo brojnih ljubitelja šaha ovde u Nišu, u Srbiji, pa ajde da kažemo i izvan Srbije, pošto će ovo biti emitovano i preko interneta, preko našeg web sajta, tako da će šahisti širom sveta moći da vide ove dve zaista uzbudljive i lepe partije. Profesore Vučkoviću, hvala vam puno. Velemajstore, hvala što ste bili naš gost i što ste igrali sa šahovskim programom. A vi, poštovani gledalci, zahvaljujemo se na pažnji. Naravno, vidimo se i sledeće subote u istom terminu u 19 sati, kada možemo pogledati našu redovnu šahovsku tajnu. We'll be right back.